I čao drugari iz Traban ovde, dobrodošli u novu epizodu karijere sa Liverpoolom. Nastavljamo gde smo stali ljudi, a to je Tottenham, veliki naš rival postao u ovoj karijeri, tako da neće biti laka utakmica. Drago mi je ljudi da vam se svidao onakav koncept epizoda, da eto čisto te slabije utakmice pokazujemo onako kako smo pokazali. I u ovoj epizodi ćemo imati nešto slično, samo ovoga puta dve utakmice idemo sada sa Totom i Nicom. Ljudi, počinje Liga šampiona i onda ću vam pokazati šta se dešavalo na Palasu, Svidonu kupu igraću, nema zezanja, hoću sve da osvojim ove godine. I imamo Everton, jeste Merseyside derby i to sve, ali nije Everton toliko sada u vrhu da bi morali da ih igramo, tako da ćemo to isto onako naknadno snimiti, tačnije ne da ih igramo, nego da uživo komentarišem. I još jedna stvar ljudi, u prošloj epizodi na kraju kad sam pokazao navodno Lenove ocene, to je zapravo bio Mignolet. Eto, pogrešio sam što se toga tiče, još bolje što je bio Mignolet, legenda ostaje legenda, jer to je snimano naknadno i onda nisam pročitao dole da je zapravo bio Mignolet, a obojica su bili, to jest obojica su plavi onako i liče ljudi iz daljine, tako da nemojte zameriti. Idemo sada na Tottenham i čisto da bacimo pogled koga imaju ljudi. Dalje je Loris tu, 88 rejtovani, Kajseda imaju napadu, Rondona, Clinton mali ali nije ni igrao, Angel Correa je došao ljudi, 83 rejtovan, odličan igrač, Vincent Janssen, veoma jak, 4 asistencije na 2 utakmice, ljudi, zabrinjavajuće malo, tu je Lamela, tu je Sissoko, da vidimo, imaju i dalje Dembelea, Banajamu, Dier, Williama Carvalha, znači imaju fizički mnogo brutalnu ekipu, Kagavu stoveli, tu je i Eriksen, Dele Alli itd., ljudi, da vidimo da li možemo vidjeti, 84 rejtovan Dele Alli, samo 22 godine, bit će ovo velika, velika tekma. I zato ćemo u ovaj meč malo oprezniji ući, defanzivno orijentisani, naravno Can Matip Savić pozadi, Wendell Grujić, Kazemiro, Mane, Coutinho ide napred sa Suarezom i Rodriguezom. Ljudi, promenio sam broj Coutinho kad je otišao na pozajmicu i kad se vratio, to se sve poremeti, tako da smo mu vratili desetku. I dosta vas mi piše da damo Suarezu sedmicu, to sam i uradio, a James je dobio devetku. I evo nas ljudi na Anfieldu, velika tekma protiv Tottenhema, našeg ljutog rivala u ovoj karijeri. Solidno su i oni počeli, ali imaju jedan poraz u 3 utakmice, ništa to još ne znači, naravno tek je suvi početak sezone i bit će sada jako, jako bitno da uzmemo ovde bodove. Evo i ukratko tabele da pogledate, sve jake ekipe su poprilično solidno počele osim City-a koliko videh. I to je to, kapitenska traka je također vraćena, Coutinho i naravno broj. Da vidimo kako će to izaći, mislim da sam video Jansena napred, da, ali iza njega, Nkudu brzi levo, Wanyama, Bentaleb, Sissoko i Bentaleb je fizički onako solidan, Davis, Vertonghen, Wimmer, Trippier i Worm na golu. Imam utisak da nije nešto najjača postava izvedena, ali dobro ljudi, njihov problem, mi idemo onako oprezno na posjed, da kontrolišemo igru noga do noge i eventualno će neki gol pasti, ali moramo biti maksimalno skoncentrisani i svaku šansu koristiti na ovom meču. Evo Suareza za Coutinho, da vidimo Coutinho povratna, šta se desilo, Luis Suarez, šta se ovde desilo, nica hteo Hamesu da je došla lopta prvo pa je nekako došla do Suareza, pogledajte ovdje. Bože sačuvaj, šta se desilo, ali dobra šansa sve u svemu. Coutinho, Grujo po svom običaju, sada već ide na stranu. Grujić, povratna za Coutinho. Ajmo, Luis! Luis! Nuvek na mestu, Luisito. 1-0. 19. minut, kakva akcija, ja ne znam šta se dešava ljudi s Grujićem, ali sam imao običaj da ode tako na stranu, da protrči, da se ubaci, ispostavlja se da sve to bolje radi i odbija se lopta do Luisa, naravno nije bilo teško, 1-0. Luis.
i samo prilike, Coutinho, izbija Coutinho, da vidimo, imamo gore Hamesa, ne, zašto se ovo desilo, ma ne, ajde, i penal će biti, ljudi, penal, ispostavit će se da je uklizao Davis i dobija crveni, ljudi, nisam jasno video šta se desilo jer sam gledao gore kad je odbranio Worm odbitak, da li će prikazati, šutnuli smo i vjerovatno je start usledio posle toga, da. Ali da li ovo baš za crveni, jeste start sa dve noge, ljudi, Luis Ito ima priliku ili ćemo sa Coutinhom da vidimo sada. Coutinho samo 65 ima penal. U, to nisam znao, ljudi, šutamo sa Suarezom, normalno, da vidimo, Luis, mora ući, normalno, 2-0 i trpaj Tottenham. Trpaj Tottenham, 34. minut, ljudi, i imamo igrača više. Tako da ne bi trebalo da bude nekih većih problema ovde. Nećemo ići sada na sve da ih samo da ih ugazimo jer znalo je da nam se to obije ranije o glavu. Tako da ćemo sada polako i strpljivo akcija po akcija i pašće sigurno još koji gol. Nekudu. Dobra, dobra, ali Leno. Leno je ovde spasao situaciju. Da vidimo sada imamo li neku kontru. Ovo može da bude vrlo zanimljivo. Povratna. Tako je, evo ga dole, Mane, idemo unutra, Sadio Mane, Mane do kraja, Mane, evo ga, ajmo, šteta. Napada Tottenham, iako ima igrača, Leno. Uf, šta se dešava, ovaj Jansen je, ljudi, tank u 16-tercu. I posljednji napad u prvom poluvremenu, sve smo ih u napad poslali, da vidimo, Mane. Ulazimo unutra, pravimo višak, ma ne, Can je došao, Can, sad nam treba treći, Suarez, izblokiran, šteta da je ovo ušlo, sve bi bilo gotovo, mada i ovako imamo lepu prednost i igrača više. Sve ljudi malte na našoj strani, ali Tot preti, ljudi, te Tot preti i opasni su. I opasni su, tako da ne smemo se zezati da mi damo taj treći gol, pa posle šta i kako, ali napadaju ljudi i to će biti problematično. Idem ja blagi defensiv ovdje. Idem ja blagi defensiv da vidim šta će da bude, nećemo igrati dugo ovako, možda nekih 10 minuta, da vidim da li će Tot stisnuti, neka kontra bi nam sevnula, naravno. Evo skraćenog kornera, da vidimo možemo li ovde nešto uraditi, potpuno sam Kazemiro i ponovo u poslednjem trenutku. I napravit ćemo tri izmene, ubacit ćemo neke igrače što ne igraju puno pa da se ne bi bunili ljudi. Ulazi Origi, Galdames i Lovren. Opasno, šta se događa ljudi, kao da mi imamo igrača manje, oni konstantno vrše pritisak i prave višak non stop, kao da mi imamo igrača manje. Prosto neverovatno, skači, tako je. Znači ne možemo loptu da iznesemo uopšte, drugo poluvreme igraju kao da su, ne znam šta ljudi, bolje nam je bilo kad smo imali sve igrače na broju. Ajmo kontru sada, ajmo kontru da ne uprskamo nešto. Ide kontra, Galdames, da vidimo, Galdames za Origija, može, vratit će se Worm, ali Origi je brz, da vidimo, Origi. I gotovo je ljudi, ostalo je 2-0 posle onog crvenog, nikad ne bi rekao, ali dobro je, 3 veoma bitna boda. I pogledajte ovo, bukvalno u drugom poluvremenu su izjednačili statistiku, malo eto posjed je ostao na našoj strani, ali strašno, strašno, nemam reći ljudi, šta se tu desi, ja ne znam, igrač utakmice Suarez sa 2 gola asistencija, ide Emre Canu samo ljudi i to je to. I ponovo smo na Anfieldu ljudi, dolazi nam ovoga puta Nica, počinje grupna faza Lige šampiona, verovatno se i Balotelli vraća, vidjet ćemo da li je tu i dalje. Ova utakmica je samo posle 3 dana bila u odnosu na Tottenham, tako da su neki igrači onako umorni i izvešćemo onako malo kombinovani neki sastav, čisto da odmorimo neke igrače, i na klupi su neki igrači što ne igraju puno, da i to nadoknadimo. Naravno Mignolet će braniti kroz grupnu fazu, još uvek se nisu igrale utakmice, tako da tabela nije toliko bitna. Malo smo i formaciju promenili, ja mislim da prvi put igram sa ovom formacijom, sa 4-3-3, ali sa
svi u redu i gore u sredini, a u napadu imamo RF, ST i LF. Tako da, veoma zanimljiva formacija, Coutinho, Isco i Henderson u sredini, Firmino, Rigi, Bailey, Flanagan po prvi put na levoj strani, Lovren, Matip, Klein, Mignolet na golu i na klupi imamo nekoliko igrača koji se nisu baš naigrali. Tu je Mario Balotelli, ljudi imaju Kozijela, čudo da je i dalje tu veoma veliki potencijal, Bodmera imaju, veoma zanimljivu ekipu, tako da vidjet ćemo kako će ići, možda sam nisu više lagano ušao u ovaj meč, ali vidjet ćemo, ljudi, i dalje je poprilično jaka ekipa. Dobro, teče ovaj napad, Hendo udržava Bailey, odmah šansa, joj, loš prijem, šteta, ljudi, to bi bila 100% šansa, ali zašto je Bailey ovako loše primio, ni sam ne znam, stisli smo ih sada fino. Evo dobrog napada, ajmo sada Firmino, ma kak, neće ovdje moći da prođe ništa, ljudi, brani ovaj ludak sve. I kraj prvog poluvremena, ljudi, tvrdo, 0-0. Bukvalno ništa se ne dešava na ovoj utakmici, imali smo neke polušanse, ali zaista Nica je veoma, veoma organizovana i moram proveriti ja kakvi su to igrači, ljudi, verovatno su svi buknuli, osjećam i da je Mario negde blizu 90, ali dobro, igramo polako, možda smo ih malo podcenili. Hendo. Henderson! Henderson! Kakva golčina! Pa kad ne možemo već akciju da napravimo, pustite vi Henda, nije nikakav problem. Joj, kakva golčina u sam ćošak. I golman je bio loše pozicioniran, malo je u levo stajao i potpuno otvorena strana. Desna i Hendo naravno to koristi, kakva golčina, ljudi, zaista nije bilo nikakvog rešenja da nešto probijemo putem akcija, centar šuteva i tako dalje, i ovo nam je sada leglo odlično, sada samo oprezno. Evo, odmah napad, ali Mignolet reaguje, stigni to, gurni to, Balotelija. E, ne, zezmo smo pas, ali tu je Klein, srećom, šta se dešava, hoće penal biti. Jo, ne mogu da, ali ja vidim da će, vidim, gotovo, nema, mora odmah da izjednače. Joj. Penal nad Balotelijem i on će verovatno i šutirati, ne mogu da verujem. Balotelli, da vidimo, ima odličan penal, Mignolet. Pa šest Mignoleta ne bi ovo odbranilo, ljudi, neverovatna golčina Balotellija i odmah su izjednačili. Ja ne mogu da verujem. Bukvalno prvi napad centra, nismo mogli da uzmemo loptu, kakav gol Balotellija. I sada je opet sve otvoreno. Evo Firmina, prostor iza njega, joj, da je i ovo ušlo. A bilo je jako blizu, šteta što ovo nije prošlo, ljudi, Firmino ponovo se stvorio prostor, ajoj. I nema nam druge, ljudi, pravimo tri izmene, Chang, Aldames i Suarez će ući i malo ćemo raširiti Firmina i Bailey-a. I nema, ljudi, nema dalje, 1-1, kraj meča, zaista tvrđu utakmicu. Boga mi odavno nisam odigrao. Prosto neverovatno, prosto neverovatno koliko su tvrdi i jaki pozadi. I samo što smo poveli bez veze primamo gol, igrač utakmice Hendo sa golom, asistencija Lovrena. Ali zaista nekako smo prokockali i ne baš najbolji početak, ljudi, grupne faze. Nica će nam biti ozbiljan kandidat. I evo nas, ljudi, na naknadnom komentarisanju čeka nas Palace, Swindon i Everton. Na Palace smo izašli sa ovom formacijom da igramo malo na posed. Poprilično jaka postava je izašla i
Palace nije baš u nekoj najboljoj formi, uskoro ćete to i vidjeti, najviše su i golova primili, a mi smo najmanje golova primili, tako da najbolja protiv najlošije odbrane se našla i dobro smo počeli već u 14. minutu, kad date ovako prostor Suarezu, zaista nemam reći za njega, kad ima ovoliko prostora, zaista kako god da šutnete, to će biti veoma, veoma opasno. Ovdje je pogodio prečku, pa stativu, malo je prešla liniju i mislim da je tako bilo, samo da vidimo da li je prvo prečka, da, prečka stativa, prešla je liniju i na kraju je izašla, ljudi. Odbrana Palasa je bila katastrofa, pogledajte ovaj prodor Kleina i gledajte rupu, Suarez, neverovatan prodor i 2-0 je već bilo. Luisito to ne oprašta, 26. minut, zaista šta se dešavalo sa odbranom Palasa, to mi nikako nije bilo jasno. Suarez koji ima 70 speed, ja mislim, beži od njih kao da ima 99 i onda Bailey se malo također našalio, odličan prodor i pogledajte rupe, ljudi, pogledajte vi ove rupe, veoma identičan gol kao Suarezov. Ovo je malo falilo da odbrani Mandanda jer je Bailey dao malo jači for, ali uspeo je da stigne i već je bilo 3-0 i dalje se igralo prvo poluvreme. Ovo nam je nekako trebalo posle onog remija sa Nicom i onda se malo i James šalio, odlična kontrola za Manea, Mane za Suareza i hat-trick, ljudi, do 40. minuta. Palace je pukao samo tako, ljudi, 4-0, 43. minut, zaista neverovatna utakmica i neverovatno prvo poluvreme, Mane za Suareza i naravno tu Luisito ne greši. I nastavili smo u drugom poluvremenu, malo smanjili gas, James divan pas za Coutinho i šta reći, Mandanda nije ni imao baš ni sreće, bio je na lopti, ali nedovoljno da lopta ode van mreže i Coutinho se upisao u listu strelaca, dve asistencije Hamesa i lep gol, ljudi, veoma, veoma važna i velika pobjeda, tako se utakmica i završila. Crystal Palace Liverpool 0-5, pogledajte samo statistiku, moglo je možda i više da bude, ali zaista nismo se ni previše ni trudili. Naravno Suarez za desetku, gol Coutinho, 3 komada Suareza, 2 asistencije Hamesa, prštalo je na sve strane, ljudi. Sljedeća tekma bila je u kupu protiv Svidona, potpuno maltene druga postava osim Iska i Grujića. Mignolet je bio na golu, dali smo šansu nekim igračima jer nam je ubrzo posle toga bio Everton, pa eto čisto da malo odmorimo igrače, neke glavne, i Svidon ne bi trebala da bude neka pretnja, ali obično ove ekipice iz nižih liga umeju da budu tvrde, da budu onako agresivne i veliko iznenađenje moglo da bude, ljudi, ali i sa ovakvom ekipom veoma smo bili kvalitetni, kružili smo u prvih 15 minuta, Isko sa sjajnom kontrolom i iznudio je penal odbrambenog igrača Svidona, žuti karton i pogledajte ovo, ljudi. Pogledajte ovdje šta se dešava, Milner izvodi penal i hteo sam čisto vidim ko još ima dobro da izvede, hteo sam da označim Origija, ali ovaj meni je tako zakovao i nisam mogao nikako da označim njega nego Mignoleta i dok sam hteo da promenim dalje, krenuo je sam da šutira i morao sam da se skoncentrišem u sekundi da namestim strelicu i Mignolet je postigao. Ja ne mogu da verujem, Mignolet je postigao gol, ljudi, zaista šta se tu desilo, ni sam ne znam zašto, ali eto, zabagovao je meni i Mignolet postiže veoma, veoma dobar penal i na kraju je tako i ostalo, ljudi, eto, pobedonosni gol Mignoleta vodi nas u dalju fazu Liga kupa, tako da dominirali smo manje više, Svidon je pokušavao nešto ali nisu mogli, Grujić na kraju igrač utakmice, po meni naravno Mignolet morao biti legenda, zaista ne prestaje sa iznenađenjima i to je to. Na kraju je bio Everton što se tiče ove utakmice, treća sa naknadnim komentarisanjem, izvedli smo opet onako jak sastav sa ekipom za posed, onako da kontrolišemo igru, ali to je jedna od onih utakmica bila, ljudi, gdje se kolju, gdje lome, to puca na sve strane, Bolasi ja mislim da me uništavao, bukvalno bili smo tu prvi na tabeli i mogli smo doći do 6. pobjede, ali Everton je krenuo
Ali Everton je krenuo kao da su Real Madrid ili tako nešto i 90. minut sudija nije pustio kontru, nažalost, tako je i ostalo. Mnogo teška utakmica, skoro kao ova sa Nicom, čak je Everton imao bolju malo i statistiku, mučna utakmica, samo sam čekao se završi i dobro je što smo ostali neporaženi. Holgate iz Evertona je igrač utakmice, mi smo nešto pokušavali ali nije bilo dovoljno ljudi. I evo trenutnog stanja na tabeli, posle 6 odigranih kola, 5 pobjeda, 1 remi sa samo jednim primljenim golom, što je fantastično, plus 12 već gol razlika i već se odvajamo tu od nekih timova, tako da ide zaista sve po planu. Tako da ostavite like ako vam se svidjela ova epizoda ljudi i ovaj sistem, mi se čujemo jako brzo, voli vas Trabano i pozdrav!